Već prošlo je ovaj. Pa da, ja ti poslao bre pred mesec dana, ti niš. Sada. A nije ništa. Poslao sam ti ovo života, ne ni tvoga. Šta mi se, stvarno poslao sam. Pače, namisli da ako idete, a koliko ti koči kad ovako? Pa koči kad sam snimao live. Koči kad sam snimao live, 2.5 sata jebate. Ajde, piše mi PUBG na live-u, znaš? Da. A mora napiše ma PH. Kako je Pathfinder? A? Stevane, tu li si? Kako je ovo Apexara, šta je ovo? Ne koči se doje. Šta koči, ne koči, tebi koči. Kako vam peksera? Kako si menjamo, brate, ja ti da moram monitor, ti meni daš akciju na kamericu. A? A, ti mene vređaš. Šta mi sad, nemoj da mi to radiš. Koliko inča ima to? Otko znam koliko inča ima, pa šta, brate? Tamo ti treba 3 monitora, napraviš full gaming setup. Koliko ti prodaješ tu kamericu? Na koliko bi prodao? Ma, nemam ja ni pare, ja sam siroma, dobro. A za koliko bi prodao? Idi redi, vrate. Glavno 4. level, pa ja ima se brukam s tobom. Jao, šansi. A? A ne znam, brate. Neću ja prodajem. A šta ću ja posedem se lep? Ja sam paš kako, ko je? Ate, ti radiš još u magbi. A? Ti radiš još u magbi. Ma da, šije muda tamo. Ma da, tamo. Oh, yeah. Ej, možeš da uzmeš nju, ali ona healuje, vrat. Oni te trknu, ti se sakriješ, nahiluješ se, vrat. Ja sam Brate, prodajna cena 3000 funti. Za kamericu? Da, šalim se, 3000 dinara. Gde idemo? Gde je ovo iskočio, šta rađe? Aj vamo, vamo, vamo. U stvari neka, prati ga. Ja sam 3000 dinara, a? Da. Pa ja onda daj još menjam, evo ti monitor, daj meni kameric. Aj se bijemo, šalim se. Ne, stvarno. A daj, brate, smiri me s tim cenama, pusti me bre, ću da uvijem. Gdje sam ja iskočio, šta je ovo? Ja sam se za malo zaglavio nekim cevom. Opa, šta je ovo? Ja mislio ovim imer, ono. Ajoj, neko gađa tu, ideš u kuru. Zaglavio, ja to sve imam. Ko gađa to, saka ja poludim, ej. A šta je ovo neki vingmer, šta je ovo? A ja, znači. Ovo neki brst pištolj. Pazi, da te ne krknu tamo na brzinu. Imam samo 2 pištolja. Samo pumparicu da nađe, vidiš šta je rola. Imam samo 2 pištolja. Ja nisam našao nikad pumparicu, znaš. Nikada? Nikad. Je, boss sebe, pa ti si igrao 2 partije u životu. Jedno 5 partija. Nikad nisam ni uzao kill. Kill nikad nisi uzao? Nikad. Ja sam uzao prvo mesto, a ne kill. Gdje je kill, ja nokom lika i ne možeš da gubiješ, tamo dodati petorice, odmah te ubijaju. Samo ti ti nokoj da vidiš kako Aca to rešava, samo rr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 
ne treba, ne sam puno sa odvajama, brate. A ja tebe ne mogu sinu ni sa skuter, stani jebe. Jel u te mode otišao sam negdje u pivnice? Pivnice, u parage.
Paze tu, paze tu, zna da ih bude pun kurac. Evo ga liko ovdje. Opa, šta je ovo neki ringman? Evo ga liko ovdje, ja sam označio. Paze, gleda, trči ko mula odmah na njega. A danger, a tu je bio. Dobio. Nema shielda, nema shielda. Uf. Ajde, ajde, našao sam. Natovrili me, bre. Man, okolo. Pa ću da im jebem kevu. A on oko ne mene. A pa nije ovo fair, bro. Njih troje na nas mlade. Ja ću sakrit pod auto. Ali... Samo izvijem. Nemo bi sakrit pod auto. Idi redi. Ah, nije debel. Ajde, ovdje imam Apex, ne znaš što dakle te gađe. Šta kažeš, šta kažeš, šta kažeš, a? A? Ne znaš što dakle te gađe u Apex. A pa to tako ide. Kako ne znaš, brate? Samo ti ne znaš da se snađeš. Otvori si oči. Šta ti je, treseš sline na testatoru, šta radi? Znaš ono pesmu kad kaže spasi me samoće, ćutanja i plača, pomozi da dobijem copyright. Idemo, Javore. Znači, prvi biraš... Sve uzmem samo tog grib, girb, gilba, trala, nemoj. Ja mogu da izgovorim ime. Ja ću dozem njega. Njega li nema. E pa mora da ga kupiš, bato. Gledajte live, gledaj ovo. Am? Gledaj na live, gledaj. E šta je snaga, vi. Ne jebem ti sunce, ja žarano. Ti jebem sunce žareno, gledaj na live. Nisam najjači ovdje, a? Ti sve same nule imaš, jebem te u pušku. Ja sam. Ajmo u... Nemo ti meni da govoriš. Ko je Jumpmaster ti? Pa brate, prvo ti ima isto naši, šta je? Šta mi si? Ajmo. Ne, idemo ovdje. Gdje sam označio? Tamo sam označio. E, gledaj sad šta je mjesto. Ne lupaj po testaturi, nije to tata kupio, bre. A jeba, mamu. Ovo je nabio mikrofon u miš dolu, u testaturu. Diži noge, idem. Unutra, unutra. Ti otišao, bre, si robi. Već nas petorica ovdje, bre. Olo, bre, idi kući, bre. Nema ni wingmana nikakvog, šta je ovo? Samo ti gledaj tamo, pošto ne znaš mjesto, ja znam. Kako su ovo wingmani ovdje? Ja mjesto znam na ovdje. Pumparice, ali ovo pumparice. Ali ono što puca po jedni metak ili više? Nije ovo pumparica, ovo je neko džubre. Neki G7 scout. Šta je ovo nevidljivo ovdje? Ja ne znam gdje sam izgledao. A ja sam počeo da lutam, samo vrata otvaram. E, imam opasne bombe u sebi. Ako me bude... Ja samo neku pušku, bolje da nađemo dovolj scouta, ma imam svoj. A ja imam pištolj, ono što imam 3 metke puca, a metkove od pumparice. Ah, nemam torbu. Ah, što mi teško. Ma ne lomi, jebem ti. I seme, i pleme, i vime, i dime. Opa, šta je ovo? Imam optički puta 8, znači naš koliko sam zajebao. Evo ih likovi ovdje dole, treba se vratiš nazad. Ček. Evo mene već rođe. Ček, ja sam se izgubio, ne znam gdje sam. Al mogu se... Aaaa, gdje su? Aj brate, šta je ovo? Rageo sam igricu, ne mogu. Izaš si? Ma da. Koliko je... Ovo je napik, ne znam gdje sam, brate.
Uletim tamo u dimce, neko odvarim. Nećeš da igraš. Sad si me duboko ranio. Sad će ovaj moj da me uzme ovaj, onu kurinu, onu kasetice da me oživi. Hoće. Vesaka mu život svedu na končić. Ovo Jana ne zna da igra. Aha, nema municije, aha, šta je sad, aha. On jada ne zna koga da gađa. Gled, drži se mali. A za malo da ih pobije, znaš. Znaš koliko mu falilo, jedno dva meseca. Jedna krmačica sa milijon metka mu falilo. Idem sam da igram, koga mi da. A ti Marko se BFF, a? Jeli će opet se učutali su se? Sam i ti si. Alo, alo, kolege, prijem. Kude ste vi otišli? Marko? Nek. Marko? Izvini, Remi! A ne, još jednom pomogneš i odmah te zaboravim, neka smo bili dobri, na prsu dupe, a sad. Neka. E, a sam ja budala, e. A sam ja budaletina, e. Šta radiš, jebo sebe? Jebo sebe i ti tebe, šalim se. A ja sam počeo... Evo, znaš sam triple tag sniper. Pa sad sam zajeban da mogu da ubijem nekoga, znaš. Aha, sad ću mu jebati mamu. Nokova me. Mamo ti! E, ovo se ne odnosi na vas nego ni igrače ovdje u Apexu. Jebo vam pas mater ko vam dade puške u ruke. Sve sam mu jebo oče rekao, ništa ne. Pomozi prijatelju. Evo, divo ga je. Maj, ja, on će meni da govore šta da radi. Ne mogu da krenem da lajem kiđu kela, brej. Bacaju bombe ko da su igračke. A sam ga roknu u čelo, e. Ne! Fuck. No. Bace bombe, odakle ih bace, ne. Ubila me bomba. Mamo. Dobro, uzeti da me oživi, dobro je. Ako budem počeo da zarađujem od YouTube-a, prvo ću da polomim neki stop. E, znate vi to?
Ja nisam upalio komentar uopšte. Meni ljudi komentarišu, ja ništa. Kaj spasi me samoće, čuta ja i plaća po mladu po zemlju cudvjeta. Evo, ko je za moj baner? Evo vidite da mi ga digne. Bravo, bravo. Mamu ti je neki komarac ušao, ubio me načisto. Thank you very much, thank you very much. A, ja. Jo, život ovaj me vraća, a ovdje okolo sve protivnici. Marko, sad će neko nam otkinu u život. Spasi me samoće, čutanja i plača, će najebem puno koja su od gaća. Šta da radim kad ne mogu da se tebi vratim? Evo, treba neko vam pomoć. Begajte! Kako se kaže na engleskom begaj? A jebote, šta lupate? Jeste vi normalni, bre, deco? Ti ga... Aca... Zdravi crko? Ko je crko, bro? Nema ti meni da si ja crko. Živ, zdravo, pravo. Zdravi crko? A? Johnny ne igra, brate, izašao prosto druge partije. Ko si izašao? A kaže nije to za njega, on je mlad, neiskusan. Izmišlja, mnogo izmišlja. Jo, a dvoje ljudi te gledaju, ja i ti sam sebe. Dobar, dobar ti ljudi. Tako. Ide polako. 112 sama. Johnny, ali imaš ti kanal? Mhm. I šta si snimaš, Pornić? Našao sam. Pušku koja puca metkovi. Arsen Špatić. Što ti se dođe do Klemča Špatić? Klemča. Šta ti dođe Arsen Špatić? Dalji rod, dalji rod. Dalji rod. Šta ti dođe Klemča? Ništa. Klemča, Klemča mi je bivša ljubav, šans. Klemđe je otišao svojim putem. Otišao u Klemđe, Klemđe otišao u bezdan. Remi, brate, da složiš ti tvoj kompjuter pa daj ti osvojim ovaj balkansku scenu. Ja ću ja dobiti svoj novi kompjuter, daj, ja. Pa reci čale tu, pošalji mi tata, ja sam siromak, nemam si za leba, pošalji mi ovaj bre, kako se zove, kompjuterčinu neku. Da. Hoće mama mi uzme sad stolicu gamersku, neku boksu. To kad ti uzme, moći ćeš da igraš Apex samo na stolici. Ma ne, ne uzimaj to bre. To. Ma nemoj da uzme. Ti mu da se šupi, tamo neko. Mogu se uzeti kompjuter, mogu se uzeti bre... Cikli. Ma sedi, neće, ne, ona meni neće da za kompjuter. Ma sedi na lamina, dole igraj. samo kupi, brate, ovaj... Kurac kompjuter. Gdje šapek sa... U podrumu. Jebala te stolica, sedi na lamina dole.
Aca, majo li je kompjutera 6000 evra, a stolica... ...ispravi isto je neka tamo. Stolica drvena čuva babu i djedu. Aaaa, imam triple tech, a kurac nije od... Ja sam bacio triple... Da bog da vam se ruke osušile, sve mi pokupio. Pazi, ovo neki lik, Fortnite-u već 99 level. Pa kako? Po glavu! Sve mi se mode treso. Za misu. Pa bato, postoje cheateri, hakovi, postoje... I postojaće. Ah, kad bi mogo da se tebi vratim. Evo. Bravo. Zapljanje računara za burazera. A, da. Šta je bre, Lijo, pusti me da dišem, bre, imam i ja dušu, bre. Pričam sa braćom. Sa prijatetkom. Kaže... Šta radiš, jebo sebe? Te je produvala Dizna, šta ti je? Ajoj, evo ih likove. Af, seme ti pleme jebe, mrtvo i živo. Begajte u kuću, bre! Jooo, šta će da mi uradi ovaj ako dođe? Jooo... Ja samo da se krijem znam. Nemo mene, mladoga! A što me nokovo? Kako se kaže? Help me! A joj, nokovaš još jednog. Nisu. Jo. Kako se kaže bravo na engleskom? Kako se kaže svaka ti čas? Kako se kaže mamu mu jevem kilovu? A ne vredi ovo. Dođi malim kući jer i boli mu. Ođi kakav ova gabulja. Koja smo gdje otvara Instagram? Ja. Joj, će najebem. Help me, help me, me help. Gotovo. Ubio me ko pašče me ubio. Idemo go to ready. A to je ti mi postavio ja poče, stvarno. A brate, što? Daj, igramo, stavljaj. Stavljaj, igram Fortnite, ne znam to da igram, bre, si normalno, bre. Pucam u njega metu koji lete iza mene, jel? Ne, seri. Fokus mi lajkovo komentar. Ko? Bra, Fokus. Ko je taj Fokus? Ne, seri. Ford Kuga, Fokus, šta? Ne, seri, brate. Foksa nam je lajkovo. Ko je to, bre? On ima tecu. Fuks, brate, onaj. Kaže, brate, fuks. Hoće strušiti ime dripa strona, pa se uvijek. Evo, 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 evo. Moj, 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 moj. Ah. Ah. Ima li Fox video neki story? Foxara. E, Marko! E. E. E, bra, kako si? Šta si? Oj, aj mi pomozi kako da mi grafička menja šare. E, seri Fox mi video story! Foxara! Šta ti je jebo sebe? Si ti primio vakcinu protiv bez... Evo komentar sam dobio brzo, Savića banuj ti iz komentara, šta se? Evo banujemo, evo banujemo,
Na Mesija sam, nemoj da ga banujete brej, to mi je... Užar odbina ko klemča. Ah! Sada ćemo da gledam pa taj malo. Šta? Šta mi se neće? Pitao me se na Mesija free donacije. Bato, pa free donacije rade davno, samo neće niko da donira, posao sam si ročio od kad sam ih namestio. Sad se nemam ni za žvake, a kamoli za leba. Ranim se... Ran! Seri. Jaaa... Ne da mega ipa. Fuck boy, tvoja beba želi quick fuck. Cash flow every share niko six time. Kako se, brać? Jer macu nikad i nikad puševi. Sad, ne, ide ultras gas. Šta ide? Na papiri šuševi. Dobro, Đanić uči mi obučeni ko puševi. Sad, ulevo dinari. E, a to je stvarno, brat, da se tradeamo za monitor, brat. Zašto tu kameru da imam? Može? Da se tradeamo? Da, hoćeš? Pa ti ja liči na trade-a, majmune. Šta se? Ajde. Brate, Johnny. Jel mi nudiš cash? Johnny? Johnny? Jel mi nudiš... Jel mi nudiš cash? A, Johnny. Čekš te? Jel mu nudiš pare za... Za onaj... Za kamericu? Hajde. A? Hajde. On je prs. Jel mu... Jel mu nudiš pare za kameru? Ne znam, vidjet ću. Pa ne znam, evo... Neka ga on neka gleda, ako ne pogleda na vreme ode. Aj stvarno, Acu, brate. Hoćeš? A pa šuševi je. Čekaj, bro, javim ti, brate, se. Samo da se malo stabilizujem. Ali mali mi monitor u pičku lepu materi. Kako to? Pa ti njemu okreneš na pračke i staviš ga da čitaš chat na njemu. Zato ti je ubiti. Kameru retko kad i koristiš, jer imaš... Logitech G502, bre. Realno. E, aoj, brate, a stvarno, možeš se okreće monitor, taj? Možeš ti njega da kupiš stalak da ga okreće, ne znam. Može na stalku da se okreće? Da, imaš da kupiš stalak. Da. Zašepiš ga za zid i možda ga pomeraš levo, desno, napred, ne znam. A pa ja neću okupujem, on će bude sve opremljeno. Možeš ti da za njega napraviš i za džabe držač, da ga okačiš na zid. On ima pozadnje da se kači na zid, znaš? Pa ja moram pola sobe da izbuši. Ne, ja stvarno imam. Ajde, ajde, ovi klikovi. Što je zve? Ači? A? Ajde kameru, ja. A pusti me da razmišljim malo, molim. Tako nikad je... Evo kad pogledaš, dobar ja nemojem to. Ne znam da bi kam je da se pene, iskri. Da, sad me se kao zjebaš. Mrš, majmune jedan, brej. Puca mi kure. Gde ste pobegli jebo vas klemđa? Ono vas... Jari, pitao bit ćeš besplatne skinove u Fortnite, znači. Jari. Jari. Pusti me, brate, da dišem malo. Stani, dozvem malo. Jari, dobit ćemo skin za džabe. Ma jebe mi se za Fortnite sve skinove, kupio sam 3 akaunta, 3 akaunta mi hakovali i uzeli bre. Zato što kupuješ preko majmune, treba da kupiš... Lajna. Da, treba kupim od tebe, ova. Ne, nego treba da... Tek... Eseri... Eseri... Eseri da je vraćem... OG skin ušao, pa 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 pa. Sutra mi stižu ovi mikserovi kabloj.
za grafičku. Pa, da nekako se tradamo za tu kameru, brad. A mene više treba cash, ja sam siromak. Pa siromak, majme daješ u mame 50.000 plat, brad. Ah, čekaj. A? Ajde svi da mi pošljete po jednu free donaciju, ajde. Evo, ako ti pošljem, daš mi za džabe, šta? No, da. Ne mogu ti reći da kao više, šalim se. Jebam se. Ovaj, šta sad ti kažem? A vidjet ćemo, dogovorit ćemo se, event. Sad čekaj. Me napadaš tako na prečicu, slabi sramota. U tim tvojim godinama stvarno sramota. Šalim se. Ha! Ej da ja ću na glavu uzim. Ajde. A mogu sam dolje da se okupam, brat. Nemoj, bolje da smrdim oko braća nego da se odvajaš. Ah. Nemo šta streamujem, brat. Ne znam šta da streamuješ. Skinit ću igramo Counter i... Ne vidim šta je s OBS-om, što meni toliko loš net put. Sad ću ja to da proverim, da ne mislim. Tebi je kompjuter... Messy creation. A? Tebi je kompjuter u kurac. Pa, brate, imam 1 GB grafičku, Intel i 3 kvaliti tijela. Ja da rekao švajcarski set. Šta radi ko švajcarski set? Protok zvuka omogući na napravljenje. Ovo je kompjuter, ovo neće mi. Kako nemo nađem pumparicu? Ja kad imam pumparicu u rukama, to je gotovo game ovdje. Ne bre. No, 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 sorry. Johnny, a tebi Burazer kupio svoje kompi to. Am? Rekao tebi Burazer kupio... Oj, ovo je pumpaljca! Meni! Rekao tebi... Ne! Sorry. PUBG. Jebik. Kako ti ja cu gdje sam šodak, brad? Evo mi je neki mami. Šta bre? Ti kažeš? Rekao tebi Burazer kupio PUBG, ja kupio PUBG, ma jebe se, ne znam šta priča. Tebi Burazer kupio kompjuter, bre. Nije. Nego ko, Stevan? Te. Mama i tata mi kupili, ja ti šta? Da. No, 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 come, come, no! Kako probija, brad. Kako nemam litru rakije se napije, mamu mu jebem. U pičku. Jebu budale. E,
Ajde uđite na live, neko od vas i ovaj u komentaru ovaj bre, ova zadnja što je komentarisala, šta je to? Ljulja Ilić. Ču Ljulja Ilić. Ko ti to? To si ti stavio, majmune. Ja stavio tu Ljulju Ilić. Da. Si kršten. Obrisao sam je komentar, sad ću da je baner ima. Baner? A šta je radila? Reklamirala nas, šta je radila? Ne znam. Uvijek ti nešto izbaci. Si je banovao? Izolovi korisnika, izolovao sam je. Na koliko? A ono, 300 sekundi, pa mala ima da se puši. Ja sam profi moderator, šta bi ti... Tačno me. Hvala ću moj teske. Bole mi uši, mora promenim ovaj slušalec. Ne mogu. Čekajte minu. Kada jebe zvuk. Išla je. Ove bežiš, ne znaš koliko su udobniji od ovih, brat. Aj ne lupajte, brate, bubne opne mi odaše. E, čuješ, Remi? Ovaj, svako ko će da reklamira svoj kanal preko chata ili nešto, brate, banujte ga, ali ne... Ako hoće da reklamira, bolje mi nek mi se javi da ga ja reklamiram u videu nego na chatu da me reklamira. Pa jesu pravo gleda. Majke mi, da mi ne puni chat bez veze s time. Ah, pa ja ti puni jedino ti ja i droni pišao, ne? Brate, pa... Možeš bre. Što bi rekli, pa... A bit će. Brate, kad bi imao neku pušku, možda bi bio pas. Evo ja ću sad upadim neki live stream, late night stream. Pasa me nokova, brat. Ala, brat. Ma ja, ne, pao sam. Oh my god. Shit. Nemam municiju nijedno, nemam pištolj, nemam ništa. Pa čime da se brane? Samo rejde, anarkija, samo gledaj kako rejdam. Bless mon! Kam oružje, kaman oružje. A co rejdam te, a co? To brate, samo rejd! Kaman oružje. Aj napravimo pesmu. Thank you. Koju? Samo rejde ja. Thank you. Može. Samo rejdem, ja pišem tekst sutra. Može. Evo, napravimo pesmu, može? Može, brate. Lepo, polako, rejnacu. Nacu. Diši mala jebe ti. Evo, dok mi ići po celoj sobe, znaš.
Minimum i maksimum. Hvala što mi održavate kanal. A jebali ste mu kevu, vrat. Još jedno hvala svima, koliko vas svima, kada se za vas svima. Samo za vas svima. Triple tag, brat. Nije triple tag, Lombo. Nije triple tag. Jebo te ne znam koja puška, koja više. Ide Black Mon NTH, tako? Tako je, vrate. Ovo će da izlomi sve, vrate. Jebo ima pa da kupi novu tastaturu. Gdje? Jebe ja. Šta je ovoj moj radni, hoću da iskrivim, jel? O, i ovo je long, nije ovo. Samo raidi, samo raidi, acu, samo gledaj kako raidi. E. Počeo sam acu livestream, e. Sad ćemo, brate. Pa raidajte Remija malo sada. Samo raidi Remija, samo raidi Remija, samo raidi. Ma može sve te da... Raidi Remija, raidi Remija. Ma može sve pedalica moje. Pa već crkava. Jebo te! Pas mate. Što kad već crkava? Raidajacu! Idemo malo Remija da raidamo. Sad ću ja da ispamam tvoj link kanala kod mene u opu. Pa koliko bi... Slobodno tako spamaj, dajem ti, tebi i Johnny, slobodno spamajte vaše kanale. To vam ne brani. Debra, šta bre da spamaju? Porica, ne, ne, ne. Gdje su subscribera? Šta da spamaju? Uzmiš tvoj link kanale, spamaš, napišeš sabajte me. I kažem, krknite me. Tata, raidaj. Ne pita Luce, pazi. Ljudi, svi raidaj, a ajmo, čas svi. Trlava, braćo. Samo raid. E, opet se pojavilo nešto kao i piše u vezi Johnny, opet ona likuša, ono šta li... Ceo chat, svi na link koji sam vam ispamo ove. Ovaj live nije ni u HD-u. Ali nema veze ljudi, ja pravim live stream ove dok ne pređem u drugu sobu. U drugu sobu stiže novu protisak, novo sve koliko laže na live. Znači, svi brzo, pa. Rej. Dobili ste svi linka na live, rejt, svi rejt, aj. Vidimo kako radi sa Ultraplexom, najljepši sam dalje. Ja napišu 190.000 slova, moram se da brišem sad, može samo 200 slova. 250.000 sam napisao, ilo... Kaj si ludak jebote, napisao mi...
poklonim u... Ovdje... Ajde, sad, prije. What the fuck? No. Našu peacekeepera je glavao, ne. Evo ga namislim. Ljudi, svi rejde na kanal, svi, ajmo sad cijelo chat. Svi rejde. Samo rejde. Ajmo sad svi. Evo, ispomošao. Veliki pozdrav za manijaka mog najjačeg moderata. On je jedini uđe na livestream. Evo manijak, ako si toliko najjači, čekaj, ja majmun uzao pojaču sam sebe, slušam. Izgubio sam se sada priča. Manijak, ako si najjači, uđi na ovaj link, od brata i napiši. Dobro, želim. Evo, dvera. I napiši kako se zove Raidaj. Go. Napiši Raid Remi, Evo, idem do WC-a. Pa ne mogu ni napišam, brate, ovo ide nama živi. Aha, umočit ću se. Ok. A Remi, ne mogu da ti komentariš na to što igram, brate, i snimam, zato... Pa nema veze, pedalice. Pepe. Znači, ceo čet. Evo, ako hoćeš meni, ako sad da šurimo, ja i ti, late night stream, hajde ući. Šta je sad? Šta je sad? Neko se sabo. Ko se sabo, alo? Veliki pozdrav za tog lika ko se sabo napišu u chatu, brač. A, u, nije mi si video letbox. Kako sam ja retard, brač. Nek se opet, an sabe, nek se opet sabo, zato što nisam video. A veliki pozdrav za tebe, ko da si se sabo. Hvala ti puno. Te, dali ti moje. Ljudi, najjači chat imam, najjači sve, najjače moderator imam. Četvoro fucking ljudi gledam live. Da mi nešto jedem, ajme imam se. Brate, ti kidaš rastore, brate. Tako treba, brate. Samo vatra. Se zna ko si vodu nosi, bre. Pozdrav ljudi, redom je Aca i... Ko je to? To je... Jesi to ti ovaj, kako se zove? Nije Dače, to je Jovane ti. Veliki pozdrav za Jovana, svire i Jovana. Če, već što te sam miri i da bolje radi kun. Ti to je ovaj. Hoće, hajde. Hoću puras, budem skino nekad Discord, pa ti pošeljem poruku, hvala ti puno. Hvala ti, a hoćeš da igramo i ovaj? Kuda tebe nemoj igrici, kako ti zoveš? A, promenio sam skupinu, skupinu sam ovo ime stavio. Pa da, pa promenio si ime pa sam te abit, zato što misli da je neki hajter došao mi. Tako, veliki pozdrav za... Sve. Team Restart, veliki pozdrav tebe, hvala ti, moram se. Lupi like na livestream i redaj ovaj link u opisu, znači, evo. To je moj drug, ima 65 puta bolji stream od mene, on je sad to ustavio na TeamSpeaku. Tako da uđi pa pogledaj, hvala vam ljudi. E, a ko je ovaj taj manijak? Taj... To je moj najjači moderator. To je moja pedalica. Veliki respekt. Za veliki respekt, za mnogo jake ljude. Sada je pošao i zahtjev. Gdje je Dača? Samo bleja. Samo radi u životu jeba, samo bleja.
Ja bi umra da sam toko napad ide blame ko krmača. Ti zelej, ja ma blame. A što si menio ime? A? Evo majte se. Kaže, ljudi, igram sa najvećim likom Fortnite, season 2 igrač. Tako da nema se da jebamo iskreno. Jedan. Joj! Sjebo sam nešto. Nešto tako. Jebo sam. Evo ga ovako. A, ne znam, engleski je toliko dobro da mi objasnim da mi se piški. Jaaa, upišat ću se živ. Liko će, liko i ako stane mi pobjernu 20 km. Stand up, pauza, WC, vici, vici. Ne mogu, curi iz mene, čekaj. Ma Bože, sve pedalice moja. Šta je sad? Ja rekao izbacimo od igrice. Da pusi. Ište, red. A dobro je da. On isto sad streamuje, znaš. Sad sam ga redio pa se vidio. O, 50 FPS-a, nije da se hvalim, ali imam komp. Znaš koliko je jeftin procent za moj komp? A? Znaš koliko? 100 evra i 7. Brate, ali zato što ti je soket slab, brate. Da imaš soket novi, brate, ne bi mogao da otplatiš ni sebe, ni debe, ni babu, ni dedu, ni Janka, ni Marka. Šanse. A, što mi je teško. Brate, što mi je u liku kući live? Koga pitaš mi, babu ili mene? Tebe te i pitao od crkove i kupio te, čio ti. Iskreno ljudi, lajkajte, lajkajte. Ej, hvala vam liku što se javio. Ako bi treba neka pomoć, hvala ti brez. Imam neka Discord, pa se čujemo... Pedalice. Ja u panj, brat. Ja na najveći kuć. Ja u panj, brat. Ja u panj i naš u panj. Kod mene ovdje li... Ajna, žem ti joj biti... Probaj da se uživi. Zbavi. Sorry. Aaaa, fuck, fuck, fuck. Vidio, pičku mate, ja se sustao, jebam. Ne seri, ne seri. Pa šta ne seri, lik me otkino, jebam. Ti braco... Ubiše mi burazera, jebam. Evo, trstovača. Imaš ono kod mene u kući, pam. Evo ga, vamo neki dripac. Aaaa, s kime ovaj igraš? Pa... Bratom i otcom. Probam da ga raše. Misi, brez. Aha. A ne, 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 pazi ovo. Ne, Matt, ne, Matt. Viš. E, to je to. Pazi sad ovo, brez. A prije dač ovaj otcom. Pa evo! Ne, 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 pa... Šta? Pazio! Ne moguće, brate, sam se ja malo pobržio. Ne, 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 ne. Neko kaca! Lol, brate. Nema svi mrtav. Gdje? Mrtav je. Bravo! Uj, šen, šen, zlop to je. Ne! Ah, nije debeo. Gdje je jednako usta? Jebe makina. Dobio 40! Kako ga nisam hito? Sad ješ stari majstor kad hito je.
Hajde, hajde, pik. Ja Jump Majstera, ču mene, Jump Majster. Oli kreće pika. Ja nema materijale, brate, s njim da idem u BL5. A bukvalno nisam na nijednom pogodio, gdje si ti da ti ova ne? Sam igram, brate. Bravo. Ja se zajebam. A ne pratim te, bude, nisi mi rekao. Aaaa, brate. Ima vez, ubit će ga. A da, je lo, realno, brate. PVS! Ok. Daj, brate, mili. Daj, ovo skida 90, da me zezaš. Raid, Black Mont. Daj, brate, mili, ovo skida 90 u plavoj mi. I mene je. A sam odvalio u monitor sad. Brate, ušao sam u Apex i nisu mi našli igrače i sad igram sam, evo. A sam mi previše hoće live. Pa kida, brate. A? Lije, lije. Evo, baš koči, ja? Jebe kevo, brate. Tajni seri. Ne, neću da te vređam, ali stvarno. To je smeće, brate, kom. Hvala toko koči. A? Nemam lagati da toko koči. Ako očite, brate, zbog ovoga... Zbog čega? Zbog grafičke, brate. Daj, brate, mili. Šta da uradim više? Stavio sam na grafičku desnu i dalje koči. Reci tati da ti pošalje kompjuter, ćao. Da, on čovjek ima pare, a meni kupuje kompjutere, tako i nešto da... Ima, ima. Za tebe mora da se ima. Moram ovako da gledam maj da... Baš me zanima koliko koči. To mi radi u 14. Ajmo da ti hvata vladani. Maš bro pičku maternu familiju, ti jebem u pičku bre. Jebem ti igricu brate. Ubaci me samo gdje igram, šta mogu sam ne mogu dobro. Čemo koliko koči? Do grafičke ustate brtva. Dobro brate, grafička ali... Ja stavim na... Na procesor ono mi dalje koči, ja ne znam šta. Ne može staviš na procesor. Sajim, moj kurac da sam igrao, otkud znam nešto. Moram na grafičko ti da ba to. Pa na grafičko i jeste. Treba da imaš jaku grafičku i onda staviš na grafičko i ćao. Pa kurac baja moj. E pa muda, bato. Meni ovo zabalo, brate. Kako mrzim kad mi zabode live. Ima zvuka, slika ne reaguje. Sjeri da te već pucaju. Čuješ? Šta je? Kako namese ono da menjam boje na grafičke? Otko znam, pucaš grafičku i skineš program. Go jump, go jump. Evo ovdje što ne bih šil, a sve si pobio, jesu ja. Da, vrate što. Neki lik mu kaže da ga dodam na Discordu. Dodat ću ga, izgleda majke mi, morat ću ga dodam. Brate, ovo nepodnošljivo koče. O! Od mene majmuna, ovo. Ajde, dobro. Valjda. Ne, slučao sam tako. Brate, uđem u kuću i uzem sve, ali nemam ni pištu. Spasi me samo će. Pucao da... A mami ću ti jebem ja.
A ko vam to vezi? S strane. Ovo ni bog ne može pohvata, aaa! Jebenja. Ja moram se učiniti. Nema te ja. Ovo je skull trooper, nema pojma. A jeste sad! Vidi, ovaj ne zna crstaj. A pazi, šta je ovo? Tu je majmo za te. Tek me trstalo, trstavim u rođenu majicu da bi ne. A sam rešio lika iz jebance, brate. Bravo, doco. Hvala. Opa sam ostao sam da igram, jebe mi mamu mrtvu. Pogledaj ovog majmuna. Pogledaj ovog sve da mu jebem. Pogledaj. Kakve majmun igraju ovu igricu? Pitam se. Ja. Ja. Daj brate, već je 9 sati. Šta je ovo? Ti mora da pajkeš. Ne moram, nego neću moći sutra da ustanem ako ne zaspim na njih. Ajde da ga jebe. Ja vam to ovaj lik. To ja sam ovo moram da igram, brate. A? Ovo je moje, brate, nokuju i oni odmah izađe, brate. Moj sa sačekaju da ih oživim, njih boli tuke, brate. Ma jebe se, jebe ti. Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, znojavca, znojavog, znojavog majku jebali da bog me. Aha. Znojavci, oni smrdljivi igraju ovu igricu.
Ne znam če volim ja. Da li ću stići, hoće me se ona pojesti u pičku mater. Mi je drago što mi se neko javio da hoće mi pomogne za komp. Nemaš pojma koliko mi je drago. Nema ovaj lik bolje lendinu, ne znam. Kako će da ti pomogne? A? Kako će da ti pomogne? Pa kaže da će mi pomogne, neki čitali da mi stiri. Jep. Šta će radi? Jep, uzem Doritos, mam imao radnje. E. Ali ima najde još u ovoj Ratku. Ima tamo oko vas na čošku, vrena. Alo. A? Gde ti živiš? A u Ratku ovdje ću živjeti. Pa znam gde, znam gde. Tamo ko čeklja živi u ulicu. Ali ima tamo oko vas u radnji. Pritav. Radnji? Šta pričaš, bro? Ja pričam. Šta ima? Radnje. Doritos. Ima ja. On neki poljski Doritos, neki je trovani. Jeste. Neka flušara Doritos. Septičke, da. Neka flušara. Jeste flušara ko tvoja glava, budala. Neka fejka. Tako mi si igra Fortnite, ali ne, skem. Onda je kesa, kesa. Da. Hm? Da, da je kesa, kesa. Doris. Da, brate, šta mi je s kompom, šta ovako loše radi? Takvim kompom možda snimaš 6 FPS-a u Americi. Mnogo bolja od opcija internet. Znaš koliko ljudi, evo sad gledam, koliko ljudi lenda safe, sad ću ja tako već. Lucky landing i doviđenja, to je safe mjesto. Tako želim. Hm? Landaš u lucky landing i to je to. Ne moš ti ovako nigde da landaš više, sve su sjebali. Znači ja sam iz lazy linksa vinao 165 puta. Bacili lazy, ja ne mogu da vinam jednom, znaš. Koliko je gazno vladih fultara, e večera su izgledali skin, jedno čekam da sutra da ga kupim 800 dinara. Ovo još ti sadaš pušku. Ti mene jebeno lažiš. Pampara. Paranoja. Kuku krmanč live streamu je 16 lika. Viš kako Johnny, Johnny je pošten čovjek. A to je ostao sam za ti skliko. Viš ti kak je to šefo čovjeka. Aj brate, malo sporije priče sve nešto, ne mogu te razumijem. Johnny je šefo čovjeka, što? Ostao sa mnom na tijem spiku. On je carina. On nije se prodao za kilo paprike i dva tuca najbara. Tačno, to je čovjek, vrat. To je pošten čovjek. Tog čovjeka treba častiti, ali ja nemam pare. A ja nemam pare. Jebi, a kakav je godina loša je. Godina nije rodna, a?
Nema se para u šteku, brat. I u šteku ni van šteka. Jevi ga. Vidao sam te, vidao sam te! Gdje je mali? Ja ću sad begu. Daj, brate, kako si me ubio, pam skida 3, jebem ti igricu ti, jebem ti igricu. Skočiš len, lik te ubije pampom, zato što pam skida 3 u glavu, brate, jebem ti igricu ti, jebem. Kako si iznerviram tako, burel, strašno ti jebem. Pam po glavu skida 3, brate, marš me, neću više ne igram, brate, puši kurac. Ako si nerviram, a glava već 9 sati. Pa ću lider kanal pomakuje, lider malo. Stao na 112. Pa kaj vodna zona? A meni je odlično, brati, ti imam dva pratica. Morite, kure. Imao je zbog sebe, ne zbog... Para, ko neki, ko neki. Da, ko neki. Da. Ko organi spajski. Organi streamuje. Ko da streamuje? Draganti. On ne zna šta je YouTube. Taj ne zna gdje se dnali. Taj ne zna gdje je šuplja, ne zna gdje. Nerd je drganče mongrel u tvari. Nego, ovaj, drugi face game koristi. Nemo od njega leba. Najjače je kad landaš safe, koja... Možete liku vidio ovdje, brate, ovo je lodnica. Ima ovdje neka mislim na vodi. O daj brate, jebe mu. Išao, Aša, ljudi svi ga subscribe-te. On nije došao na YouTube zbog para, dečko. A nisam u Apexu sad dok uđem, traje mi 3 dana. Aaaa... Mamicu, jebem smrdljivu. Kako si ti mene pogodio, ja tebe ne. Zbeda ti jebem, objasni mi. Nemo s kime da igram, jaoj. Evo ga, evo ga. Aj ubim, aj ubim, aj. Vidi ovo. Izlomi sve načisto. Gle sad igrica koja se igra, brate. Ring of Elysium. Znam što je igricu Ring of Elysium? Znam, brate, imam kurac nego je Fortnite mapi. A kako se veće od igrice? Sad bi ga dal tamo, ali nemam šta drugo igrat. Dakle, onda loša je. A? Crkva ti igricu. Kome crkva? Ja pijem vodu, brate, kako je... Piši neki error tamo. Remi, još ovaj live, nije? Jeli? Am? Remi nije više live. Nije. E, moj Remi. E, moj brate. Šta bije, šta lomi, koji kuj.
Aco, ti uđi svaki dan na ovaj TeamSpeak i šuriš tako nešto, važi? I šta da radim? I šuriš, ne dosadi ti kombona. Aaa. Možeš tu sa mnom Johnny, ja i Johnny se sprdamo tu 24 sata šurimo. Mislim, rekao kad se sprdamo jer su sve igrice dosadne, i onda gledamo nešto tako na YouTube-u jer nema šta se radi. A kakva je godina dobra je, šta ćeš? Aj jebik. Da ga jebik, šta ćeš? Aj jebik. Znaš šta mi nije jasno, Johnny? Nerfovali ti pump. Pump sad skida 20 u glavu, znaš? Ja više furam defaulta sad, ne znam, ne sviđaju mi se išli skinovi, smorili smo. Redko kad uzmem tako skin neki diginog skin, pošto smorili skinovi po skinu. Tebi se ništa ne sviđa. Ne brate, smorili su skinovi. Pa ti kao imaš redlite, ti si šef. Ja imam redlite, ja sam šef čuka. No. Ako taktikar bude više skidao od pumpa, ako ubijem iz 3 hita, taktikar cijel život nosi u svoj. Bez njega ne ide i da pišem. De bro, WC, šta si? Joh. U boiler ću. U štalu. Nisi lerdi, ako nemaš gicu. A jo, brate, zona... Paljam boga, čiti. To se tako ne govori, ali... Oće moj broj, ali ne znam joj ga i... Ovo je... Ring of Illusion su sjebali skroz. Aco, znaš ti koliko bi ti dobio gledalosti preko dana da ti upališ Fortnite live? Znaš ti koliko je to interesantno? Ma to bi spucalo sad. I napišeš igram sa vama, znaš ti koliko ljudi slabo gleda PUBG, šta je PUBG interesantan, ništa. Apex, ja znam po Gug Sajanu, on ima 800 ljudi, kad upali Apex gleda ga 40 ljudi najviše. I to ga gleda zato što ga voli, zato što njega, pederi. Kad upali Gug Sajanu. Ne, Apex niko ne gleda. Brat Remi mi ga skreso. Ne, dojelam, sva ti kažem. De bre, da igram Fortnite, ne znam, drži onu dasku ruke bre. A brate, naš kupo... Oni fiksni, ja mislim da oni fiksni. Ovaj... Uzeš u Creative i praviš komande, praviš na miš neke komande da buildaš i naučiš tako da buildaš, posle učiš da edituješ i tako to, a ne ti... Neću meni to sanje, brate, ja sam pre to igrao, brate, nikad nisam, lik prvi dođe, prvi me ubije, brate. Pa jebi ga, pa znaš ti koliko, mene nije, a pogotovo Johnny-a, brate, mene i Johnny-a. I ove ostale to sam bio tamo, znaš ti koliko sam izgledao, ja sam trebao 6 dana da igram igricu 24 sata za redom da bi ubio jednog čoveka. Mislim, nije da se hvalim, a sad imam 3 kila po gameu 4. Slab sam igrač i dalje, ali ono, mogu da ubodem vola u dupe, što se kaže. Hej, jeboj. Ne, glupo se brukam. Brate, napišeš noob, Fortnite, player, gaming,
Polivo. Ne pa ti gleda, gleda. Ima ja bi te prvi gledao, meni to je interesantno gledam nekoga ko da je igrao baš toliko dobro. Tebi je zanimljivo gledaš nekoga ko ne zna da igra. Da. Da, brate, uđeš sa mnom, donijem, još neki ni ne primeti se razlika da ne zna da igraš. Samo builda, kao nešto, praviš se pametan. A u stvari duvam u prst. E baš to. Ja ovaj često pičku na tijem glavu. Šta ja radim? Dari joj da. Ne! Ne, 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 ne! Ladno mogu da, brate, imam 3 puške u ovoj igrici. Kar, brate, ju! Uglav, brate, šta je imao nego da drži? Pojedeš u kurac. Ajde, vrat, šta vam se zapucao. Evo ga. Svaka ti čast. Ja sam rođen, a? Znaš, ovako mi možu se ne priča.
A ja sam počeo da lutam. Venčavao sam se. Kaže i razvodio s kafanama. Kada ti se plače, pozovi me još oče, da te prave najbolje kolače. Da. Ljubavi jače. Nisam u kruku. Koliko majmun jeba? Aha, tako se radi to. To se tako radi. A, to mi radi. Aha, ode kovu letve. Pokaži ga gde je, da mu ja skinem brrrrke. Ah, peglica. Paš kuće? Ne. Ajde, amore, beli amore. Ja niti vidim, niti čujem, niti glasa imam. A ja sam počeo da luta. A sam ga izdigao karčinom mojom. Ajmo mali, dobar si, dobar mali. A, jedan mali klekno je. Rekao je... Go, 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 go. Mamo vam jedan dima. Gde ćeš vražiju ti mater tvoju? Stani, curi, glo! Jaj, živote! To ti je ono kad ne igraš dugo, jaj!
Kaže, esi mi boban. Treba mi ovo. Nije stao niko da ga delim. Kaže, rodi me majko grešno, pa me u trnje baci. Jebem vas u mikrofon. Vamos. Noći, vamos. Evo bre. Kam. Ođi. Monchi, go. Go. No. Go. Jeba majku, kako ovo je otišao tamo. Jao je mati, samo da stignem, ajde vele. Beži, jevem ti, familiju.
Go, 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 go. Svi ćemo pomreti ovdje, svi, jedan do jednog. Pojela nas zona, zato što ja nisam znao da vozim čamac, pa ovo nema nigdje. Umreo sam ko pašče. Pina ovo! Pina sam. Nice, bre. Kažete dragička. Da. Sad ću instaliram Fortnite. Aja. Sve je hardware. A? Postoješ try hardware onda je ovdje. Ko bre? Pa 16 vinom, ovo mi je 17 vin. Nije mi se računao vin. Nije mi se računao vin. Daj, nemoj me zezati. Ovoj Fortnite oduzima vinove, glava. Vino će da nam se vinova. E, ne, vidit ću, molite. Ah! Kako mi se nije računao vin? Daj, neću da igram mrtvu igricu, glava. Čekaj mene, majmune. A? Čekaj mene, majmune. Znaš koliko ćeš ti da skijaš po 6 sati? Neću. Bilo je bilo 16 vinova, a sad sam vino. Da li je moguće ovo? Ne igra mi se ovako, brate. Šta ti ne valja, majmune? Pa vino ne računa mi se vin. Kako? Lepo, brate. Gledaj ovo, 17 solo vin ne računa mi se. Da li je moguće? Tu imam 12 vinova. Ko 47? Braćo, gasim live, braćo. Veliki respekt.